Poštovani gledalci Novosadske televizije, dobroveče, dobrodošli u još jedno premijerno izdanje emisije Geopolitika. Ja sam Milorad Vukašinović, novinar i publicista, a ovo je program uživo na našoj televiziji, što znači da ćete za nekih 50-ak minuta u dobroj meri i kreirati sadržaj razgovora koji sledi. Sjajan, izuzetan gost večeras u Geopolitici, uvaženi kolega, i prošli put sam rekao i sada bih ponovio, po mom uverenju, jedan od najboljih novinara danas u Srbiji, kolumnista nedeljnika Pečat Nikola Vrsić. Dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu i na ovakvom predstavljenju. Ne znam koliko je zasluženo, ali hvala. Da, veliko je zadovoljstvo, zaista, i retke privilegije gledalaca da mogu da vas čuju i večeras i vide, naravno. Nikola, mnogo je tema pred nama. Vi ih redovno obrađujete u vašim kolumnama, zaista sjajnim kolumnama u Pečatu, ali evo, sticaj nekih okolnosti, ovaj razgovor koji vodimo na Dan državnosti Srbije, dva su važna događaja iz naše istorije se desila na današnji dan, Karađorđev ustanak iz 804. Sretenjski ustav iz 835. Naučna historiografija se uglavnom slaže da su to dva događaja koja pokazuju da su Srbi u ono vreme, još početkom 19. veka, bili deo političke i kulturne istorije Evrope. Apsolutno, i pa dodao bih tome da su Srbi tada, to bi valjalo da se setimo i danas, da imamo to u svesti. Dakle, Srbi su državotvoran narod. I to, Srbi su narod koji je sam izvojevao svoju slobodu i napravio svoju državu. To je jedna, kako bih rekao, privilegija koju mali broj naroda na svetu koji može da se podiči. Istovremeno to za sve nas, osim što je razlog za ponos i diku, to je moralo bi da bude i obaveza za ovu generaciju Srba danas koja živi, da se prema državi koju je dobio, prema slobodi koju je dobio, da se odnosi sa onako kako to dolikuje. Da, zanimljivo je to pitanje odnosa Evrope prema nama Srbima i našeg odnosa prema Evropi. Mnogo toga se izdešavalo od početka tog 19. veka i gledalci to vrlo dobro znaju. I evo, ove 2018. godine, dakle pre nekoliko dana, nam je konačno pristigla i strategija Evropske unije za Zapadni Balkan. Tako nas danas Evropa doživljava kao Zapadni Balkan. Pa evo, na kakav zaključak upućuje taj jedan dokument koji je ovako najavljivan sa jednom, ja bih ipak rekao, velikom medijskom pompom? Tako da, medijska priprema je trajala jako dugo, a mislim da je čitava suština poduhvata sa ovom strategijom je upravo to medijski efekat koji treba da proizvede, odnosno efekat koji treba da proizvede na javnost. U ovom dokumentu zapravo ne postoji ništa novo što već nije rečeno. E sad, njegovi tvorci su naravno od toga potpuno su svesni da je svima više dozlogradilo, eto, da se izrazim krajnje jednostavno, dozlogradilo im je sve to, jednostavno došlo je do tog, kao što je došlo do zamora od proširenja unutar Evropske unije, tako je došlo do zamora i ovim državama koje teže ka članstvu u Evropskoj uniji, morali su da izmisle nešto novo. Sad, pošto ne mogu ništa suštinski novo da izmisli, pribjegli su jednostavno jednoj marketičkom triku ili prevari, nazovimo to kako hoćemo. Dakle, u ovom dokumentu su pobrojani svi oni uslovi za koje već znamo. Dakle, sve ono što već piše u ovom, kako se zove, u dokumentu kad smo otvorili pregovore o priključenju Evropskoj uniji, odnosno o eventualnom priključenju Evropskoj uniji, pregovarački okvir, dakle sve to piše i u ovoj strategiji. Bukvalno ništa novo tu nema i sada, kažem, toj staroj sadržini je moralo nekako novo ruho da se da i otuda čitava ta pompa, to 2025. i tako dalje. Međutim, kada se pažljivije, samo malo pažljivije kada se pročita taj dokument, šta vidimo? Recimo se zadržimo oko te 2025. pošto je zbog toga zapravo najveća pompa i nastala. U samom dokumentu piše da je to izuzetno ambiciozan datum. Praktično sama u kojoj je potencijalno moguće da će Srbija i Crna Gora ući u Evropsku uniju. Dakle, nekoliko ograda tu postoji, to, dakle, nijekom slučaju ne predstavlja garanciju, niti bilo ko treba da
pomisli ili da se ponada da je to nekakva garancija da ćemo te 2025. biti primljeni u Evropsku uniju. To je jedna stvar. Druga stvar, Srbija i Crna Gora su jako proglašene za lidere regionalne. Ali opet to je samo jedno birokratsko konstatovanje činjenice, budući da su od čitavog zapadnog Balkana samo Srbija i Crna Gora su otvorile pristupne pregovore. I ovde se to, mislim, oni kažu mi smo lideri. Pa da, lideri smo u toliko što, eto, najviše drugih i nema, tako je, da. U tom smislu onda čak bi Crna Gora trebalo da bude veći lider od nas, jer su oni još više poglavlja otvorili od nas. Ali, treba čitavu tu stvar pogledati iz malo drugačije perspektive. Ja ću podsjetiti kada je sadašnji saziv Evropske komisije stupao na dužnost 2014. godine, Jean-Claude Juncker je tada rekao da nikakvih proširenja Evropske unije neće biti za vreme petogodišnjeg mandata ove komisije. Otuda je i ukinuto mesto komesara za proširenje, a novo mesto glasi ovaj Johannes Hahn je sada to, komesar za pregovore o proširenju. Elem, ovoj Evropskoj komisiji mandat ističe u oktobru 2019. godine, tada stupit će na dužnost sledeća Evropska komisija, takođe sa petogodišnjim mandatom. Ono što nam je rečeno praktično da pre 2025. ne smemo da se nadamo uopšte da ćemo ući u Evropsku uniju, to znači da nam je garantovano sada da ni u mandatu naredne Evropske komisije mi sigurno nećemo ući u Evropsku uniju. A šta će biti dalje? Pa to niko živi, ne zna. Mislim, sama Evropska unija je u velikim preverenjima, to je više svakome jasno, čak i bez Brexita, to je potpuno jasno. Tako da je to sve na jednom toliko dalekom štapu da je prosto, kako bih rekao, besmisleno je govoriti o tom i računati i ozbiljno kamo li graditi državnu strategiju na tome da će Srbija zaista jednog dana ući u Evropsku uniju. Jedna jako bitna stvar, to video sam iz razgovora sa ljudima, prosto to ljudi nisu svesni toga, pa možda treba reći jasno. Dakle, nama Evropska unija ni u jednom momentu nije obećala da ćemo mi jednog dana kada ispunimo sve uslove zaista postati članica. Dakle, nama je obećano još 2003. u Solunu na ovom čuvenom samitu, obećana nam je evropska perspektiva. To se sada takođe ponavlja. Međutim, ako se pogledaju oni kriterijumi iz Kopenhagena koji govore o tome da država članica treba da usvoji sve propise, da dostigne određeni nivo političkih i ekonomskih slobode itd., svi izbjegavaju da podsete na oni poslednji uslovi iz Kopenhagena, to je apsorpcioni kapacitet Evropske unije, odnosno sposobnost Evropske unije, same Evropske unije za prijem novih članica. Ta stvar je, a to nam zapravo govori da možete da ispunite sve što se od vas zatraži, da napravite sve žrtve koje su od vas zatražene, a da Evropska unija na kraju kaže, izvinjavam se, ali mi više nemamo kapaciteta za prijem novih članica. E sad, da se vratim na ovu strategiju, u ovoj strategiji takođe ista stvar piše, malo drugačijim rečima, ali kaže se, Evropska unija mora da postane snažnija pre nego što postane veća. A kada se pogleda koalicijani sporazum sastavljeno velike koalicije u Nemačkoj između CDU, CSU-a i SPD-a, tu se takođe ista stvar govori, dakle, spominje se u delu koji govori o Evropskoj uniji, govori se o Zapadnom Balkanu, se ponavlja ista mantra, tek kada se ispune svi uslovi, a pre toga Evropska unija mora da se redefiniše itd. Dakle, šta nam to govori sad konkretno što se naše zemlje tiče? Znači da zaista bi samoubilački bilo da pravimo bilo kakve krupne ustupke i žrtve da bismo jednog dana možda, a možda i ne, ušli u Evropsku uniju, ako ju uopšte bude, jer kažem, svet je u previranju, Evropska unija je u previranju, niko ne može da prognozira šta će biti za 5 ili 7 ili 10 godina. S tim u vezi, kada pogledamo šta pišu u ovi strategiji, kažem, ponavljeno je ono što pišu u pregovaračkom okviru, ali možda malo eksplicitnije i sad imamo više saznanja o nekim delovima. Pa evo, ja bih istakao tu tri krupne žrtve koje se od nas traže. Jedna je, više manje eksplicitno se kaže da moramo da uvedemo sankcije Rusije, jer se navodi se da zemlji kandidati moraju da u potpunosti usaglase svoju spoljnu bezbednostnu politiku sa politikom Evropske unije, kaže, uključujući i restriktivne mere, jasno je da se to odnosi na Srbiju i na sankcije Rusije. Dakle, sankcije Rusije. Uzgred bude rečeno i bez sankcija Rusiji, nama poglavlje koje govori o trgovinskim odnosima sa inostranstvom, takođe izričito nam nalaže da raskinemo ugovor o bescarinskom izvozu naše robe u Rusiju, odnosno na prostore Evroazijske ekonomske unije. Dakle,
to je jedna krupna žrtva ili jedna, dve krupne žrtve koje moramo da ponesemo. Sljedeća stvar, traži se od nas da uđemo u Svetsku trgovinsku organizaciju. Sad dobro reći, to je okej, u redu, u čemu je problem? Pa, ključni uslov za ulazak Srbije u Svetsku trgovinsku organizaciju, to piše eksplicitno, jeste promjena našeg zakona o GMO hrani, odnosno koji izričito zabranjuje bilo kakvu proizvodnju i promet genski modifikovane hrane. Od nas se traži da to dozvolimo, da naše tržište otvorimo za uvoz genetski modifikovanih organizama i hrane na naše tržište. I naravno, treća stvar, pitanje Kosova i Metohije, koje je ključno i nacionalno i državno pitanje naše zemlje. Dakle, ponavlja se da mora hitno. E sad, tu je došlo do interesantne promjene u prvobitnim verzijama koje su namjerno puštene u javnost. Stajalo je da do kraja 2019. godine moramo da potpišemo taj pravno obavezujući sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa sa Kosovom. U konačnoj verziji, umjesto kraja 2019. navedeno je mora hitno to da se uradi. Moje tumačenje je da Evropska unija jednostavno nije želela sebe da sateruje u ćošak u neki cajtnot, pa da onda ispade neozbiljna ako bi rok bio probijen, pa su zato pribjegli ovi neodređenijoj formulaciji. U svakom slučaju, do sada su dugo svi govorili kao, pa dobro, niko ne kaže tačno šta je, to je, zaista nema tu, to nije pravna formulacija, vi ste pravnik, ili tako, vi znate da to nije pravna formulacija, to je normalizacija odnosa. Međutim, relativno nedavno, pre par meseci je nemački ambasador u Beogradu, Axel Dittmann, je jasno rekao da za Nemačku, a Nemačka je, ne zaboravimo, ključna država Evropske unije, da normalizacija odnosa Srbije i Kosova podrazumeva ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Bude li Srbija na to pristala, to sam više puta i napisao i rekao, to je praktično, to je još gore od formalnog priznanja, odnosno ako bismo omogućili Kosovu da postane članica Ujedinjenih nacija, pitanje našeg formalnog priznanja postoje potpuno bespredmetno i irelevantno. Često navodim primjer Izraela, kojega 31 država članica Ujedinjenih nacija ne priznaje, ali to ni malo ne krnji međunarodni subjektivitet i državnost Izraela. U tom smislu, ako bi Srbija pristala na ulazak Kosova u Ujedinjene nacije, vidim da se često sada govori, mi nećemo priznati, pa da, ali nije to crvena linija za Srbiju. Crvena linija je ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. To je ono gde mi moramo da... A to je ono što će da se zatraži od nas u vrlo skorom periodu koji je pred nama. Dakle, da se vratim sad, da zaokružimo ovu priču oko strategije. Dakle, od nas se traži užasno krupne žrtve, mislim, žrtve na koje nijedan narod nije pristao zarad ulaska u jednu organizaciju, jer to je Evropska unija, to je samo jedna organizacija, skup nekih država koje dele neka zajednička pravila. Dakle, traže se od nas užasno velike žrtve u najskorijem mogućem roku, a za uzvrat nam se ne obećava apsolutno ništa. A kad kažem ne obećava nam se ništa, ne samo da nam se ne obećava članstvo, nego eto, čak se izričito kaže da ako bismo jednog dana postali članice, da ne treba da računamo na dodatni novac iz evropskih fondova, kakav su dobijali Poljska, Češka i ostale, da kažem, one uspešnije članice, nove članice Evropske unije. I u ovom dokumentu takođe još jedna vrlo opasna tendencija se krije, koja pokazuje u stvari kuda idu procesi ti unutar Evropske unije. Evropska komisija tu zagovara da se što širu upotrebu kvalifikovane većine umesto konsenzusa, što naravno širom otvara vrata za preglasavanje manjih i slabijih članica, odnosno za nametanje tuđe volje. A u krajnjoj liniji, kad govorim, sad spomenuh nametanje tuđe volje, pa sam proces pristupanja Srbije, Evropskoj uniji, ne znam opet koliko gledalci naši su upoznati sa tom činjenicom. Dakle, naš proces, ti pregovori koji su podeljeni na pregovaračka poglavlja, svodi se na naše usvajanje svakog do poslednjeg slova evropskog propisa. Sad, zamislite, znači, Evropska komisija i uopšte sva prateća birokratska aparatura dnevno izbacuje gomile propisa. Da li smo mi 100% sigurni da je svaki od tih propisa da je u našem interesu, da odgovara našem konkretnom slučaju? Da ne govorimo o tome da u Briselu postoji 40.000 registrovanih lobista koji naravno lobiraju za interese onih koji ih plaćaju, to nismo mi. To su nekakve korporacije koje tako prosto svoju volju stavljaju na papir koji onda mi moramo. Dakle, da li je u našem interesu uopšte da usvojamo, baš ja ne sumnjam da ima jako puno dobrih, raznoraznih zakonskih rešenja, ali da li su baš sva dobra za nas? Da li sva odgovaraju u našem slučaju ili će da proizvedu više štete nego koristi? To je veliko pitanje u kome se
u Srbiji uopšte ne razgovara, nego je sve vreme usvajanje evropskih propisa, ovoga, onoga, kao da ćemo... Da, tema, slažem se sa vama, tema Evropske unije godinama već, posebno od 2008. a i danas je tako prilično ideologizovana. Zanimljivo je pitanje šta je razlog stalnog odlaganja prijema Srbije u Evropsku uniju. Počeli smo razgovor podsjećanjem da je danas dan državnosti, da mi jesmo eminentno evropski narod po svim svojim opredeljenjima i pripadamo zaista evropskom kulturno-civilizacijskom i hrišćanskom krugu. E sad, pomenuli ste te apsorpcione, da upotrebim ja tu rogobatnu reč, mogućnosti Evropske unije, dakle krizu unutar unije, to je više nego očigledno, ali da li je ovde ipak reč i o jednoj realizaciji jednog starog geopolitičkog projekta koji, nažalost, o tome smo pričali pre početka emisije, podsjećajući se na ono čuveno pismo Vilija Vimera sa jedne NATO konferencije, Srbiju zapravo posle 99. i ne vidi kao deo Evrope, kao deo evropskog kulturnog i civilizacijskog kruga, već je na neki čudan način, pomalo i konspirološki način, izmešta iz Evrope. Da, Vili Vimer, to je izveštaj koji on pisao za potrebe nemačkog kancelara i tu je rečeno da Srbiju treba trajno držati izvan evropskog razvoja. Evropskog razvoja, tako je, to su reči koje su upotrebljene. Ne čak ni Evropske unije, ne evropskog razvoja. Da, evropskog razvoja, jeste. Sad, dobro, to je u vreme kad dok je još Milošević bio na vlasti, sad možda i zbog toga, ali taj pogled na svet svakako jeste. Ono što mi se čini u ovom trenutku da je, mislim da je ideja, ne verujem da je bilo ko ozbiljno razmišljao o prijemu Srbije ili bilo koje druge države Zapadnog Balkana, da razmišlja ozbiljno da nas prime u Evropsku uniju. Odavno, Wikileaksove depeše pokazuju da je svest o zamoru od proširenja postoji još od 2007. ili 2008. godine. Prosto može da se vidi kad je prvi put to... A tada su bili toga svesni i naši čelnici. Tako je rečeno i to vrlo otvoreno. A ako se naravno Vuk Jeremić je to tada u jednoj depeši... On kaže, svesni smo da je... Da Evropa nema šta da nam ponudi. Upravo, da, to su reči. Pažljivo sam čitao vašu knjigu. Odavno to postoji. Sad, umeđu vremenu se dogodila i svetska ekonomska kriza, pa posle toga kriza evra, pa se dogodio Brexit, migranska kriza umeđu vremenu, kriza krizu stiže. Vidimo sada kakve su tenzije između članica Evropske unije, evo, spominje se, govori se stalno o sankcionisanju Poljske, oduzimanju prava glasa, zato što neće da sprovede neke od briselskih direktiva. Dakle, jedan popriličan raspad sistema je tu. Pritom, ekonomska stagnacija je ozbiljan problem Evropske unije. Evo sad sam baš pogledao i pisao neki tekst na tu temu. Prosečan rast, mislim, to prosto nije rast, u poslednjih 10 godina Evropske unije je 0,6%. Za 0,6% je porastao Evropski BDP. Ovde 2017. čak malo izvadila prosek, jer je zabeležen rast od 2,5%. Kažu, znači da je ranije, kako se gledalo, to bi već bilo onako predrecesijono stanje. Međutim, to je sad nova normalnost koja je prihvaćena. Hoću da kažem, dakle, ekonomska stagnacija je tu uz sve ove političke, mislim, nije se džabe dogodio Brexit, nije bez razloga. Nije bez razloga u Nemačkoj, koja je najuspešnija, koja je možda jedina uspešna zaista evropska država, pa je antisistemska stranka Alternativa za Nemačku, evo, bit će glavna opoziciona stranka. Razlika između SPD-a kao etablirane stranke prve ili druge istorijski, razlika između SPD-a i AFD-a Alternative za Nemačku je sada po najnovijim anketama svega 1,5%. Pazite, Nemačka, dakle, koja ekonomski je prosperirala, ako se pogledaju statistike, jedino se praktično Nemačka okoristila uvođenjem evra. Svi drugi su nastradali, neki više, neki manji, Italijani, na primjer, oni će sada 4. marta, čini mi se, izaći na izbore. Italija je sada u mnogo lošem, BDP njihov je niži sada nego što je bio prilikom uvođenja evra. Dakle, kako bih rekao, opšta je pojava, to neko unutrašnje nezadovoljstvo koje se onda izražava na ovaj način na izborima. Pa jačanjem i desnice. Da. Desnice ili, pa evo, dobro, u Nemačku, pogledamo Britaniju, na primjer, to je vrlo interesantan primjer. Dakle, da, jeste desnica je ta koja je tražila Brexit, koja je tražila da Britanija izađe iz Evropske unije.
glasovi za izlazak Britanije iz Evropske unije su naročito oni deindustrializovani delovima Engleske, naročito koji su bili tradicionalno uporišta laborista. A onda kada se kad su održani parlamentarni izbori u Britaniji, pa je na čelo laborista pre toga došao Jeremy Corbyn, pa je optužba opšte bila, eto, oni previše laboriste pomerili u levu, sorry, pomerili ih i u levu, odnosno na ono gde ih je Blair odveo u centar. Da, da. Tamo su laboristi triumfovali. Dakle, mislim da se prosto prevazilazi ta stara podela na levicu i na desnicu, ne objašnjava dovoljno ove fenomene koji sada postoje, ovo je više sistem i antisistem. Sad, taj antisistem možda nije dovoljno jasno preciziran, ali taj odijum prema sistemu i prema stanju stvari je jasan i prosto to je tendencija koja će samo biti nastavljena. Da, moramo naravno večeras govoriti o temi Kosova, to je zapravo najvažnije pitanje za nas, nacionalno i državno, i to baš danas, na Dan državnosti Srbije. Dosta je, obično obavešteni krugovi u Briselu tvrde, dosta je na sadržaj ove strategije uticao stav Španije, nepomirljiv stav Španije o Kosovu. Stav Španije jeste nepomirljiv u odnosu na Kosovo i stav Španije je, što se tiče ove strategije, uticao, ali samo u odnosu na perspektive koje se obećavaju Kosovu. E sad, pisao sam o tome skoro, podsjetio sam na jedan govor koji je Miroslav Lajčak, tada je bio nekakav funkcioner u tom direktoratu za spoljne poslove Evropske unije, u svakom slučaju održao je 2011. godine govor, jedan u Brookings institutu u Vašingtonu, gde je možda ponajbolje izrazio ono što je namera Evropske unije. Dakle, Evropska unija jeste suočena sa tim velikim svojim problemom što pet država članica ne priznaje nezavisnost Kosova. To naravno sprečava onda Evropsku uniju da čitava kao organizacija zauzme jasan stav prema Kosovu. Međutim, ideja čitava, kažem, o tome govorio Miroslav Lajčak, a to se vidi sada iz ovoga što su Španci rekli, pošto su ti neki njihovi non-paperi su izašli u javnost, pa ih i naša štampa objavila. Dakle, Španci žele da razdvoje proces evropskih integracija Kosova od procesa normalizacije odnosa između Srbije i Kosova, takozvanog Kosova, odnosno između Beograda i Prištine. Njihova ideja, a to je ono što je govorio Lajčak još pre 7 godina, je da Srbija prihvati nezavisnost Kosova, a da onda to bude motiv za ove članice Evropske unije koje ne priznaju Kosovo, da kažu, eto, realno se promenilo, pa sad, pošto je već to Srbija uradila, onda ćemo i mi. Dakle, stav Španije može da nas raduje. Svakako da nama daje izvesnog manevarskog prostora u čitavoj stvari, međutim, ne treba izvlačiti prevelike nade iz svega toga. U krajnjoj liniji ću da podsjetim da proces prijema bilo koje države u Evropsku uniju podrazumeva odobrenje svake pojedinačne države članice. Potpuni konsenzus. Tako je. Dakle, dovoljno je da jedna članica, Nemačka, na primjer, ili bilo koja druga koja je priznala Kosovo, a sve će to uraditi, da kažu, a Srbija nije priznala Kosovo, mi ih ne poštujemo. Bez obzira što Evropska unija kao organizacija ne sme da nam ispostavi takav zahtev zbog ovih pet koje ne priznaju, ali kažem, dovoljno je jedna, a ima ih još koji mogu i da nas potpuno blokiraju, odnosno da nas uslove time. Da li, izgleda da je Kosovo, tu ste se, čini mi se, složili sa mnom, u ovom trenutku, verovatno čak i u svetu, u Evropi, sasvim sigurno najvažnije geopolitičko pitanje. Pošto ovo je emisija geopolitika, a povod za ovu moju konstataciju je, evo, nedavno saopšten stav austrijskog vicekancelara Strache. On je jedan od retkih političara iz Evrope koji je uvažio i srpski stav na neki način o Kosovu i Metohiji. On je priznao da mi imamo pravo na svoj stav. On je, zamislite, priznao da Srbija ima tu neka prava na Kosovo i Metohiji i dožive nezapamćenu medijsku i političku satanizaciju. Čak se i austrijski kancelar odmah izričito ogradio od njegovog stava, da ne govorimo o jednoj kampanji koja je počela u Beču. Dakle, niko se nije mnogo uzbuđivao oko slučaja Katalonija, čini mi se da i priča o Krimu dolazi na svoje mesto, milion separatističkih pokreta je u Evropi, ali kad god neko kaže da je Kosovo Srbija, pale se u svetu sva svetla, od Vašingtona i Brisela do
ne znam kojih dalje političkih destinacija? Pa, naročito u ovom trenutku, zato što se jednostavno vetrovi geopolitički, ako ćemo tako kažemo, prosto se menjaju. Primer Surinama, makoliko Surinam bio daleko i ne naročito uticajan u međunarodnim odnosima, ali oni su povukli priznanje Kosova, priznanje nezavisnosti Kosova. Jako važan, simbolički jako važan čin. Evropska unija, kao što rekao smo, dakle, sama ne može da se usaglasi sa sobom, a sada već to krhko ili nepostojeće jedinstvo Evropske unije narušava Strahe ovim svojim rečima. Ne čudi me što su svi skočili na njega. Opet, ako se kroz Wikileaks vratimo, mi ćemo videti da su Amerikanci bili ti koji su nametnuli svoju volju. Američke depeše pokazuju da su Nemci imali rezerve u odnosu na jednostrano proglašavanje nezavisnosti Kosova. Sami su konstatovali da je to protivno međunarodnom pravu. To svi znaju. Čitav svet to zna. Zašto, pored ostalog, zašto hoće nas da nateraju da pristanemo na to? Pa da bi legalizovali njihovu divlju gradnju. To je potpuno jasno. Jer samo mi možemo da damo tu vrstu pečata i odobrenja i da ono što je nelegalno, da začeto da odjednom dobije legalan status. Bez nas to ne može. I to je realnost. Kad nam se stalno govori prihvatite realnost, ok, dobar deo realnosti mi smo prihvatili. Neće Srbin biti šef policijske stanice u Srbici ili Glogovcu gde nema i više nijednog Srbina. Dakle, to je realnost koju je Srbija prihvatila. Ali realnost je isto tako da Kosovo nikada neće moći da uđe u Ujedinjene nacije ako se Srbija sa tim ne složi. Da, u ovom trenutku u Srbiji se vodi takozvani unutrašnji dijalog o Kosovu. Vi ste jedan od potpisnika onog čuvenog apela za odbranu Kosova, ako se ne varam. Tako je, da. Ne znam baš da li je takav naslov, potpisao ga je veliki broj intelektualaca, javnih ličnosti. Pa evo možda prilike da gledaocima obrazložite zašto ste jednu takvu inicijativu podržali. Pa prvi, pre svega, duboko sam uveren da je pitanje Kosova i Metohije zaista nije samo ne može ni to da se kaže samo, ali nije samo teritorijalno pitanje. Kosovo i Metohija je središnja osa naše nacije. Bez Kosova i Metohije mi ne postojimo. Dakle, generacije i generacije Srba su odrastale. Mi smo, ostali smo bili bez države. Imali smo crkvu, imali smo taj kosovski mit koji nas je držao na oku. Mit, zavet, nazovimo to kako hoćemo. To je ono što nas je držalo. Svaka generacija Srba do ove naše je radila na tome. U skladu sa svojim mogućnostima, makar su imali svest o tome, nije bilo generacije Srba koja se odrekla Kosova i Metohije. Naprotiv, svi su težili tome. Kažem, to je neka tačka okupljanja nas kao naroda. Zato to mnogo više od geografske odrednice ili neke teritorije koje posjeduju svoje i rudna bogatstva i naše istorijske spomenike i tako dalje. Jednostavno, ako bi ova generacija Srba to uradila, mi bismo prestali da budemo Srbija. Ne znam šta bismo više bili za toga. Dakle, to je kažem, osnovna moja motivacija da podržim jednu ovakvu vrstu javnog obraćanja čitavom našem narodu. Druga ključna komponenta apela je da sačekamo, da ne žurimo. Da ne žurimo sa rešavanjem problema. Stvari su zaista krenule na svetskom nivou, su krenule da se okreću u našu korist. Sami Amerikanci, evo, Amerika je u proteklih mesec dana izdala tri strateška dokumenta, nacionalna bezbednostna doktrina, nacionalna odbrambena doktrina i ova nuklearna strategija. Sva tri dokumenta ponavljaju istu stvar, da su Rusija i Kina postali konkurenti njihovi na globalnom nivou. Šta to znači? To znači da sami Amerikanci priznaju da je njihov unipolarni moment prošao, da je vreme njihove svemoći na svetskom nivou jednostavno prošlo. Mi znamo da su Amerikanci, naravno, glavni arhitekte kosovske nezavisnosti. Bez njih ne bi bilo K od tog takozvanog nezavisnog Kosova. Dakle, a njihova moć je u opadanju što oni sami priznaju. Tendencije su takve, ekonomske, političke, kako god hoćete, na svim meridijanima, da američka je moć u opadanju i u ovom trenutku da mi jurimo, da uradimo, da ispunimo njihove zahteve, pa to je luđe od samoubilačka, to je prosto ne znam koju bih reč pronašao. Dakle, ideja apela je da se sačeka, da se ne žuri. Da li će zbog toga stradati naše evrointegracije? Pa i onako nas ne vode nikuda. Mislim, oni, kažem, od nas traže da hitno potpišemo taj sporazum kojim pristajemo na ulazak Kosova i Ujedinjene nacije,
A za uzvrat, mislim, prvo nemoguće je bilo šta ponuditi za uzvrat, jer kažem, to je središte našeg nacionalnog bića. Ali kažem, a čak nam ništa ne nude ni za uzvrat. Da, pre bloka reklama, negde oko 9:30 ćemo ili nešto kasnije videti i taj prvi reklamni blok. Dakle, čini mi se da je za analizu ove teme vrlo važno i da se malo osvrnemo na aktuelne događaje na samom Kosovu i Metohiji. Imali smo od početka godine mnogo pokušaja destabilizacije. Najpre paljevine srpske imovine, pa onda neprekidno sprečavanje Srba da posete svoja groblja, svoje svetinje, da ne govorimo o ubistvu Olivera Ivanovića, koje je bilo šokantno. I evo, polako se približavamo i početku rada tog specijalnog suda koji, pogotovo u albanskom društvu, izaziva strahovite podele i uznemirenje. Nije ni čudo što se to dešava, jer naravno svi njihovi aktualni lideri su uviđeni kao mušterije tog suda. Ko stoje iza tog suda? Potpuno jasno da Amerikanci stoje iza tog suda. Zato što žele, to se video najjasnije, to je izrazio William Walker, bivši šef verifikacione misije na Kosovu 98. i 99. Umeđu vremenu je on u zapadnoj štampi raskrinkan kao agent CIA. Dakle, on je odbio da primi onaj orden koji je Tači hteo da mu dodeli, a tada je rekao ključnu rečenicu da je vreme da ovi ratni... Orden za planetarnu laž, nažalost. Tako je, nažalost. Živimo u takvom svetu, da, koji je izazvao bombardovanje i velike žrtve i epidemiju kancera i milion drugih stvari koje ne smemo zaboraviti. Naravno. U svakom slučaju, on je tada rekao da je vreme za smenu, da je vreme da ti ratni lideri odu. I čitava američka zamisao sa specijalnim sudom je da budu neka vrsta čistilišta kosovske političke scene, žele da maknu u staru ekipu, da dovedu neke nove svoje. Walker, koga spomenuh, je bio na skupštini ove stranke samoopredeljenja, ali bio na Kurtija, koja je još ekstremnija odnosno na Srbiju, tako da... Kako bih rekao, to sve može da nas zabavlja i negde je dobro da je nestabilna ta njihova scena, prosto to nama negde olakšava ipak odnose, premda istovremeno i za potencijalno čini situaciju na samom Kosovu i Metohiji opasnijom, ali kažem, u principu je to nije nešto što sad ide nama odjednom u prilog, dakle hoće jedne da zamene drugima, ali politika se tu apsolutno ne menja. Da, ubistvo Olivera Ivanovića, da to ne preskočimo? Ostaje nejasno i dalje, mislim, strašan događaj, mučko ubistvo, potreslo je očigledno sve Srbe, Srbima je to, šta god da stoji iza toga, Srbi su to razumeli na jedini ispravan način kao još jedan dokaz svoje nesigurnosti na tom području. Jedan aspekt, želim da ukažem na jedan aspekt. Naša vlast je tražila od Prištine dozvolu da se uključimo tako da zajedno vršimo istragu ubistva, to se nije dogodilo, sad kao razmenjuju neke podatke, ali da nije potpisan Briselski sporazum 2013. godine kojim smo mi ugasili naše strukture na severu Kosova i Metohije, dakle i policijske i pravosudne strukture, mi ne bismo morali da tražimo od Prištine odobrenje da vršimo istrage, mi bismo imali svoju policiju i svoje tužioce i sudije koji bi to radili. E, to je jedan od negativnih, recimo, efekata koji se, nažalost, na ovom tragičnom slučaju sada se jako dobro vidi. Da, zahvaljujem za sada. Dakle, prvi deo emisije ste čuli i videli, prvi blok reklama, poštovani gledalci, nakon toga nastavljamo razgovor. Krenite sigurni, bezbrižni na zimovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Popusti traju do kraja februara. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Emisija Geopolitika na Novosadskoj televiziji, gost emisije novinar Nedeljnika Pečat, kolumnista Nedeljnika Pečat Nikola Vrzić. Važna informacija za sve vas, poštovane gledalci, je da ćemo za 20 minuta čuti vaša pitanja i komentare. Podsećam, naš redakcijski telefon je 021-472-0280. Na vreme ćemo vas obavestiti i o početku tog dela emisije.
Geopolitika Balkana se dodatno komplikuje već nekoliko godina. Nije samo Kosovo neuralgična tačka, tu je vazda nestabilna situacija u Bosni i Hercegovini. Pa smo umeđu vremenu imali i taj brzo potezni prijem bez referenduma Crne Gore u NATO i tamo jedno duboko podeljeno i nestabilno društvo. I razume se situacija u Makedoniji koja, sada ne znam koliko je komplikovana posle ovih izbora, ali činjenica je da postoje tu neki pregovori na relaciji Skoplje-Atina, ali i unutrašnje političke tenzije. Makedonija je, naravno, ovo što se sada dešava u Makedoniji, odnosno što je počelo da se dešava još onim prvim protestima, šarenom revolucijom u Skoplju. A pre toga terorističkim napadom u Kumanovu. To smo takođe zaboravili. Tako je, da. Za koje je, uzgred budi rečeno, naše bezbednostne službe su obavestile Makedonce da se sprema, tako ne, da se sprema upad naoružene grupe sa Kosova u Makedoniju. Makedonci su provjerili to kod KFOR-a je rekao, ne, nema ništa slično, na tome se ne dešava. Pa se desilo ipak. Ajde, čisto onako da... U slučaju, sve ovo što se dešava sada u Makedoniji je u direktnoj vezi sa ovim što spomenuste da se desilo u Crnoj Gori, odnosno taj brzopotezni ulazak Crne Gore u NATO bez referenduma i uprko svim podelama koje postoje u tamošnjem društvu oko tog pitanja. Dakle, ideja oko Makedonije, a sada vidimo ove pregovore između Skoplja i Atine, suština je da se reši taj problem imena Makedonije, da se reši što pre, da bi Makedonija mogla da uđe u NATO. I tu je zapravo suština svega toga. Gruje, prethodna vlast Nikole Grujevskog i BMRO-a je bila nepopustljiva po tom pitanju. Neću uopšte ulazim u njihovu motivaciju, ali to je bio proizvod njihovog delovanja i ti pregovori sa Grčkom su bili u jednom potpunom ćorsokaku. Bez ikakvog izgleda da stvari krenu u drugačijem smeru ili pozitivnijem iz američkog ugla. Naravno, Amerikanci stoje iza ove ideje. Zbog toga je organizovano sve što je organizovano tokom poslednjih godina u Skoplju i širom Makedonije. Zato je Zaev dobio toliku podršku Zapada, pa i zapadnih obaveštenih službi. Ja ću vas podsjetim, gledalce naše, sam Zaev je priznao na onom tajnom snimku, opet i on je tajno sniman, ali on je sam priznao na tom snimku da je materijale koji su pokrenuli čitav lanac događaja i čitavu aferu, da je te prisluškivane razgovore dobio od jedne strane obaveštene službe. Zašto sada vidimo, zašto stižu ovi signali svi da su blizu dogovora Skoplje i Atina, kada bude postignut dogovor, odnosno ako bude i ako uspeju i u Makedoniji i u Grčkoj da prevaziđu unutrašnja trvenja i nezadovoljstvo naroda, time će biti otkočen put Makedonije, ne ka Evropskoj uniji, mislim, to je smešno govoriti o tome, ali ka NATO-u da. Za analizu je svakako zanimljiva situacija u Grčkoj. Makedonce, naravno, nažalost, niko ništa neće pitati, kao što ih... Pa Makedonija... Nije niko ništa pitao ni 1991. godine. Ali Makedonija je na dobrom putu da se samo uništi. Mislim, evo, tiranska platforma je počela da se sprovodi. Dakle, albanski... Pitanje je dana kada će formalno biti, dakle, predsednik Đorđe Ivanović je odbio da potpiše, ali on ima ograničene... Ustavne mogućnosti. Tako je, da. Tako da će oni to da... Albanski postoje drugi zvanični jezik na teritoriji čitave Makedonije, to je korak ka federalizaciji Makedonije, federalizacija Makedonije je korak ka njenom samo ukidanju, odnosno korak ka nastajanju Velike Albanije, to u ovom delu. I to i piše na neki način u tiranskoj platformi. Koje je napravljeno u Tirani u kraju. Ima divno ime taj dokument. Dakle, reakcije u Atini su zanimljive. Nešto zanimljivo je rekao slavni kompozitor Teodorakis na onom veličanstvenom skupu pred milion Grka. Rekao je, izgleda da smo mi Grci sledeći posle Jugoslavije, i oživao jedan, da tako kažem, i društveni i politički arhetip koji postoji kod nas i u pravoslavnom svetu. Stvarno, kada se analiziraju događaje od 1991. godine, taj odnos prema nama, prema Rusima, prema Grcima postoji strašna mržnja u Briselu. To je malo poznat podatak. I ta brutalna kriza je Grčkoj nametnuta. Dakle, imate li vi taj utisak, i ne samo utisak, nego govore li činjenice da taj katoličko-protestantski zapad stvarno ratuje protiv pravoslavlja? I da se pravoslavlje kao
religija jednostavno ne uklapa u temu novog svetskog poretka. Pazite, Karel Bildt, bivši švedski premijer, ministar spoljnih poslova, bio i zastavnik u Bosni i Hercegovini, znači ubeđeni euroatlantista, NATO lobista i tako dalje, ali Karel Bildt je otvoreno i javno rekao da pravoslavlje smatra glavnim protivnikom ovog neoliberalnog svetskog poretka. Neću da ulazim uopšte u njegove razloge, ali eto, čini se da je on to rekao. E sad, ako pogledamo postupak, da stavimo sad taj religijsku komponentu, da stavimo na stranu, ali kad pogledamo šta se dešavalo na ovim prostorima, odnosno postupanje Zapada prema Srbiji i srpskom faktoru od 90. na ovamo, mi vidimo jednu konstantu delovanja, to je, pa najbolje oličeno u staroj komunističkoj matrici, slaba Srbija, jaka Jugoslavija. Dakle, definitivno jeste na zapadu doneta procena, odluka, kako god, da im snažan srpski faktor na Balkanu ne odgovara. Problem, naravno, sa Srbima je i u tome što su zauzimili to centralnu poziciju na Balkanu. Evo, ovaj John McCain, senator iz Arizone, jedan od najvećih jastrebova američke spoljne politike, koji je čovjek koji podržao svaku intervenciju, naročito koja je protiv Srba i protiv Rusa. On je otvoreno rekao nedavno da je Srbija ključna na Balkanu. Ali kakva Srbija? Srbija je razdrobljena, što više. Kad se pogleda, sad ne znam, kako je išlo rasturanje našeg nacionalnog bića od 92. uvođenja sankcija. Da uzmemo to, na primjer, sankcije koje su uništile našu privredu i nanele nam i društvu rane koje ne mogu da se zacrve i dan danas. Sjetite se, sankcije su nam uvedene zbog bombe koja je pala na red za hleb u ulici Vase Miskina u Sarajevu. Pa su Srbi odmah bili optuženi da su oni bacili tu bombu, pa su nam nakon toga odmah i uvedene ove sankcije. Godinama i godinama kasnije Haški tribunal procesima protiv Ratka Mladića i Radovana Karadžića samo povlači tu optužbu, zato što ne može da je dokazano, znaju da nisu Srbi bacili tu bombu. Dakle, nama su sankcije uvedene pod lažnim izgovorom. Spomenuli smo Račak tokom razgovora i sa Vokom. Ali od toga nema ništa, naravno. Ali hoću da kažem, dakle, kada vidimo kako su radili i šta su radili, pa radili su samo u korist naše štete. Je li tako? To se je u jednom momentu je imalo formu sankcije, u drugom momentu je imalo formu bombi, u trećem momentu dobije formu uslovljavanja kroz evropske integracije. Čitava ideja je sve vreme da se, evo, to baš i dobro da se kaže možda na dan državnosti Srbije, dakle, čitava ideja je da se Srbi izgube, da se sami odreknu, ako već nije moglo bombama, da se sami sada odreknu države koju su stekli. Zašto da bi se oslabio srpski faktor? Zašto srpski faktor? Pa zato što je naravno Srbija najbliža Rusiji i odskočna daska za taj, kako u Americi formulišu, maligni uticaj Rusije na ovim prostorima. Jednostavno, njihova ideja, mislim, Čerčil je još Balkan definisao kao meki trbuh Evrope. Važan je, geostrateško čvorište jeste ovde na Balkanu, Srbi jesu ključni faktor tu. Znamo kakvi smo, dosta nepokorni kroz svoju istoriju, a to je 804. nas podsjeća na to, je ovaj dan 1804. nas podsjeća na to, kao takvi nismo baš dobri za manipulaciju, nećemo pristati na sve što se od nas traži, evo nismo uveli sankcije Rusima, primera radi, pošto je to trenutna potpuna preokupacija Vašingtona i njegovih evropskih vazala. Dakle, mora da se slomi Srbiju u tom smislu, dakle, čak i ako stavimo na stranu potpuno nešto što bi nekome moglo da zaliči kao teorija zavere, aha, protestanti, katolici, protiv pravoslavnih i tako dalje, ali ovo su činjenice koje jasno govore. Primer Grčke. Pa šta se desilo? Ako se vratimo unazad, ako se podsjetimo kako je krenula grčka kriza, pa američke kreditne agencije su Grcima sve vreme davale kreditni rejting A+, najveće su proveravali, su financije sve u redu, ohrabrivali grčku vladu da se zaduže, što je naravno ona radila. Odjednom su pročitali papira, ovo se bukvalno ne karikiram uopšte. Ja, izvinite, potpuno smo pogrešili, ne da Grčka nije solidna, nego je potpuno nesolidna. I tako je krenula čitava dužnička kriza, da bi danas, evo, skoro 10 godina kasnije, šta se ispostavilo, Grčka je sada još dužnija nego što je bilo, usput je naterana da proda sve što je mogla da proda. Ako to nije ekonomska kolonizacija, sad, čime je to izazvano, uopšte ne moramo da ulazimo u razloge, ali ovo su rezultati te politike.
Da, ono što imponuje u vašim tekstima, dobro je bilo da naša inteligencija ipak reaguje malo povišenim tonom, pogotovo ako je reč o nekim usko stručnim stvarima. Ovo se odnosi i na istoričare, na pravnike, i na ekonomiste, pa i na novinare, a to je, od njih se traži da ne govore ideološki, nego da govore jezikom činjenica. Dakle, da li grešimo ili da li grešim ako vam postavljam pitanje o tom neoliberalnom kapitalizmu koji zaista stvarno ruši sve pred sobom? Ja mislim da je to u istoriji čovečanstva najnehumaniji ekonomski sistem koji je neko osmislio. Neoliberalni ekonomski sistem, juče, hvala na ovom pitanju, upravo je to tema kojom sam se bavio u tekstu u novom broju pečata, prosto pokazao sam kakvi su efekti tog sistema i u Srbiji, na čitavom prostoru Balkana. Vratit ću se na to, pre toga samo želim da kažem. Na čemu počiva neoliberalni sistem? Na logici kapitala i profita koja je oslobođena svih barijera. To je ono što se naziva slobodnim tržištem. Pa nije to slobodno tržište za vas, za mene i za naše gledaoce, nego je to slobodno tržište za vlasnike kapitala koji neće imati tu vrstu ograničenja državnih i ovih koji, zahvaljujući koji će njihov kapital moći tamo postoje sve veći i veći. A studije koje se rade na zapadu ozbiljno pokazuju da je, evo, recimo, jedna od studija je OECD, Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj, koja okuplja najrazvijenije svetske ekonomije. Dakle, njihova studija je pre godinu ili dve dana pokazala da je ekonomsko raslojavanje sada na najvišem nivou još od 1820. godine, odnosno svet se vratio po raslojavanju na mali broj bogatih i najveći broj siromaštih na nivu iz 1820. godine. Naravno, tendencija od Drugog svetskog rata do kraja Hladnog rata je bila sasvim drugačija, odnosno razlike su se smanjivale. Međutim, padom Sovjetskog, naravno, započelo je Reaganom i Tačarkom, ali padom Sovjetskog saveza, kad je nastupio taj novi svetski poredak, kako ga je George Bush stariji nazvao, dakle, tada je neoliberalni kapitalizam krenuo da divlja ili je zagospodario, i posljedica je upravo ova, a to nas vraća da ono pričuje o Brexitu i o svemu tome. Ali, kad pogledamo efekat toga na Srbiju i na Balkan, svoj tekst sam bazirao na podacima Svetske banke. Dakle, proverljivi, svako može da ih proveri na internetu i da kažemo da je izvor nesporan. Nijedna od balkanskih zemalja, jer sam uključio u svoju priču i Hrvate, i Rumune, i Bugare, samo su Bugarska i Makedonija vratile su se na nivo iz 2008. godine, i to jedva. Svi mi ostali smo ispod tog nivoa. Dakle, još se nismo oporavili od 2008. godine. Neko je malo lošiji, neko je malo bolji, nema konstantnog napretka, stope rasta su mizerne, krajnje i bedne. Srbija, nažalost, tu dosta zaostaje, naročito ako se pogledaju poslednje dve godine, lošije od nas je samo Hrvatska. Sad, kakav zaključak iz toga svega može da se, kažem, detaljno sam brojke izneo u svom tekstu, ali kakav zaključak može da se izvede? Prvi zaključak je da članstvo u EU apsolutno ne garantuje bilo kakav prosperitet, kažem, primjeri Hrvatske, Rumunije i Bugarske kroz egzaktne brojke to ubedljivo demonstriraju. Istovremeno, blizina Evropskoj uniji može da nanese štetu, jer kad se pogleda kretanje BDP-a, bruto društvenog proizvoda u svim zemljama, i našoj i ovima koje kružuju, vidi se da smo mi postradali od krize evra. Znači, nismo postradali samo od svetske ekonomske krize 2008. nego i krize evra koja je nastupila 2011. i 2012. takođe je sve nas oštetila. Međutim, nekoliko važnijih stvari. Bazirao sam, osim na promišljenju čitave stvari, dva vrlo značajna teksta. Jedan tekst je čuvenog, proslavljenog francuskog ekonomiste Thomasa Pikettya, u Le Monde je pisao o tome, i drugi je tekst na portalu Bloomberg, koji je zaista neoliberalan, dakle, ni malo simpatija oni nemaju prema radnicima. U svakom slučaju, koja je poenta njihove priče? Piketty pokazuje na osnovu istraživanja koje je sprovedeno u zemljama Višegradske grupe, dakle, Poljska, Češka, Slovačka i Mađarska, ali iste, kažem, u tekstu, možda brojke u našem slučaju nisu iste, ali princip je isti. Pokazuje da strani investitori
zapravo mnogo više novca izvlače iz tih zemalja nego što doprinose. Sad brojke variraju od zemlje do zemlje, ali prosečno ih koštaju od 4 do 7% njihovih bruto društvenih proizvoda, odnosno za toliko ih umanjuju to što oni izvlače profit iz tih zemalja. Ista se stvar odnosi i na Srbiju. Praktično dolazimo u paradoksalnu situaciju da što više stranih investitora imamo i što su uspešniji, to je lošije po naš bruto društveni proizvod. Jer taj profit koji imaju, oni ne ostavljaju u našoj zemlji, nego ga iznose napolje. To oštećuje izvlače supstancu iz ove zemlje. Istovremeno kaže se u ovim tekstovima koje spomenuh da pošto su sve ove zemlje istočne Evrope i da uključimo i nas, čitav svoj rast i razvoj su bazirali isključivo, dakle, to je filozofija, država se povlači, nema državnih intervencija i sve zastavljamo na dolasku tih mitskih bića stranih investitora. Kao da su oni dobrotvori koji dolaze ovde zbog našeg dobra, a ne zbog sopstvenog profita. Elem, ovi ljudi otvoreno i jasno govore da je, da strani investitori koji su dobili tako snažnu ulogu u svakoj od ovih država, jer je na njima zasnovana čitava ekonomija, oni veštački drže plate na niskom nivou. Zašto? Pa naravno, to je potpuno očigledno što su nama plate niže, njihovi profiti su veći. Ali nije ni tu kraj priče. Nego, ovi Leonid Bršitski u Bloombergu je pokazao da poredio je poreze na dobit korporacija u ovim zemljama istočne Evrope sa prosekom OECD-a, ovih najrazvijenijih svetskih ekonomija. Korporativne takse su mnogo niže, mnogo su na nižem nivou u istočnoevropskim zemljama nego što su u proseku u razvijenom svetu. Zašto objašnjamo? On daje potpuno logično objašnjenje. Sve ove države su u trci da budu što konkurentnije i što privlačnije za te strane investitore, daju im mnogo povoljnije uslove poslovanja, pa pored ostalog i manje ih oporezuju. E sad, šta se dešava? Kaže ovaj čovjek, piše, kaže, samim tim je njihov doprinos tim društvima u istočnim evropskim državama mnogo manji i za izgradnju infrastrukture i uopšte za izgradnju tih, kaže, safety nets, odnosno, da kažemo, društava u celini. A kako to mora da se nadomesti negde, taj nedostajući novac, šta se dešava? Država mnogo više oporezuje nas, obične građane, kroz poreze na dodatu vrednost. Dakle, već imamo male plate koje se drže na niskom nivou zbog tih stranih investitora, a onda zbog njih i njihovog malog doprinosa se mnogo, mi više, mislim, ovo brojke pokazuju, nije utisak nečiji, nego brojke pokazuju dakle da smo mi mnogo više oporezovani nego što su oporezovani državljani razvijenih zemalja, Nemačke, Francuske i tako dalje, tako dalje. Jer prosto budžet mora nečime da se napuni. Poenta priče je da u okviru ovakvog modela ekonomskog ne možemo da se nadamo bilo kakvom ozbiljnom napretku. Znači, dakle, to je suština. Može da bude malih pomeranja na bolje ili na gore, kao što nam se dešava svih ovih godina, ali nekih značajnih probaja to apsolutno ne može da bude, jer sistem prosto tako nije sazdan. Sistem je sazdan tako, ovaj sistem, taj neoliberalni kapitalistički sistem u kojem mi živimo, koji smo prigrlili, gde nam je MMF sve i svija koji će nam objasniti da li smo dobri đaci ili nismo, kao da nikada ranije nismo imali državu. Dakle, taj sistem je napravljen tako da bude... Znate, kad nam MMF pohvali uravnotežen budžet, nizak budžetski deficit, pa jedno je Grčka, ima sad suficit u budžetu. A šta to znači? Pa to samo znači da su sposobni da servisiraju svoje kredite. I otud da pohvale MMF i ostalih. A ne zato što, da li Grci od toga, obični ljudi, da li imaju korist od toga? Pa nemaju. Da, razumeli smo. Ako se slažete, vreme je da pozovemo gledalca, oko 22 ćemo ponovo čuti jednu kratku reklamu. Dakle, 021-472-0280, kao što vidite, telefon je ispisan na ekranu. Pre nego što se gledalci jave, mi smo i u prošlom razgovoru mnogo govorili o toj temi multipolarizma kao jednom egzistencijalnom pitanju za male narode, naročito Srbe. I zaista je u balkanskoj geopolitici taj prodor kineskog kapitala i na neki način povratak Rusije jedan potpuno nov moment. Naročito je uloga Kine u nekom čak i istorijskom smislu vrlo važno. Da li se svi ovi događaji, naročito mislim na situaciju u Makedoniji, mogu na neki način posmatrati u jednom takvom geopolitičkom ključu? Apsolutno, apsolutno. Zato što je Zapad je svestan da mu curi vreme. Pa i na Balkanu.
moraju što pre da, da zaokruže ovaj, ovaj prostor, ovo parče sveta, da bi sprečili prodor bilo kog uticaja drugog sa strane. Prvenstveno se do sada odnosilo na, na uticaj Rusije, međutim, kineski, i to ne samo, ne znam kakav, ja ću vas podsjetiti na gasovod Južni tok. Kako je miniran? Miniran je tako što je Evropska komisija, po nagovoru Amerikanaca, opet Depeše Wikileaksa to sve ubedljivo pokazuju, izmislili su taj treći energetski paket, zahvaljujući kojom su uništili projekat Južni tok, u stvari natrali su Bugare da ga, da ga izminiraju tamo, tako je. Poenta priče bila, nećemo da dozvolimo, jer trasom ruskog gasovoda ide i politički uticaj Rusije. Kina, mi smo jako važan deo, jedan od krakova, ne jedini naravno, ali jedan od krakova novog puta svili, odnosno inicijative Jedan pojas, jedan put, to je globalna kineska inicijativa koja je vredna 1000 milijardi dolara, dakle, to je nešto što iz korena menja čitav, ili može da promeni čitav svet. Mi smo važna karika tu. Evo jedan primer, recimo, sad gde nastaju smetnje. Brza pruga Beograd-Budimpešta, kao jedna od deonica na ovom putu. Opet se pojavljaju Brisel i Evropska komisija koji miniraju čitav projekat. Ali ne vrše pritisak na Srbiju, jer Srbija nije članica još Evropske unije, nego vrše pritisak na Budimpeštu. Evropska unija se jednostavno pojavljuje kao kočnica razvoja. Dakle, mi imamo taj neoliberalni, zapadni, svetski poredak, i politički i ekonomski, koji je došao do svog vrhunca. On, dakle, ne može da proizvede ništa novo, osim produbljivanja te podele na mali broj bogatih i na sve ostale. Dakle, prosto taj sistem je došao do kraja. Sa istoka nam stiže neka alternativa koja postaje sve uobičajenija. Pritom, moram da samo prosto skrenem pažnju da Rusija i Kina za sve ove, tokom svih ovih godina, sve, njihov savez postaje sve čvršći i čvršći. Doneta je čak odluka o integraciji evroazijskih integracija koje na čime čelo Rusija i ovog novog puta svile koji je kineski megaprojekat. Dakle, nastupaju sinhronizovano, nastupaju zajedno. I ne samo tu je Šangajska organizacija za saradnju i BRICS i tako dalje i tako dalje. Jedan od jako važnih momenta bi trebalo da nastupi sada 26. marta, ako je verovati agenciji Reuters, kada bi konačno trebalo da stupi na scenu takozvani Petrojuan, odnosno Kina, koja je inače postala najveća svetska uvoznica nafte, preuzela je to mesto od Amerike. Počinje od 71. druge, kada je napravljen taj dogovor između Amerike i Saudijske Arabije, tada je nastao taj petrodolar, odnosno nafte počela da se prodaje samo dolarima. To omogućava Americi toliko zaduživanje i štampanje novca praktično bez ikakvog pokrića, jer su napustili zlatnu podlogu još tada. Dakle, i taj petrodolar je u suštini osnova njihove moći. Da. Kina će s ovim petrojuanom, naravno neće se to desiti od danas do sutra, ali Kina će tim petrojuanom jednostavno načeti i to najveće, a to je potez koji se dugo, dugo priprema. To kada zaživi, a zaživeće sigurno, to će potpuno promeniti sve ove jednačine. Kad kažem, moć se pomera na istok, ovo je jedan od razloga zbog kojih to govorim. Da, gledala vas nas dugo, dugo čeka na liniji. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Dobroveče. Želim da pozdravim gospodina Vrzića i moje prvo pitanje je ovo kad ste govorili o Evropskoj uniji, ja smatram da Srbiju čeka propast. Tu su razna sporna pitanja od graničnih do ratne oštete. Uzmimo Hrvatsku konkretno. Ja sam gledala, gospodine Vrziću, pre dva dana u četiri, Boris Grigić, to je zamenik ministra spoljnih poslova Hrvatske, i u pitanju je bila granica sa Dunavom ovde u Vojvodini. Hrvati prilično, to im je sad tema na svim medijima, i oni prilično slavodobito pričaju o toj granici, nadajući se kao on, koji je bukvalno rekao, mi dve godine sa Srbijom pregovaramo, on pretpostavlja po govoru, se vidi svi oni da od toga neće biti ništa, a onda on kaže, a to je slika svih njih, kaže, mi ćemo onda otići Narodni sud i za nas nema problema. Čitaj na srpskom, znači da će oni namestiti i da će Srbija taj proces izgubiti. Srbija ne treba, zašto se Vučić obavezao da će za dve godine rešavati pitanje granice i Dunava? Znači, to je siguran gubitak Srbije i teritorija pored takvog
ne prava, odnosno međunarodnog prava. Razumeli smo, hvala lepo, izvolite. I hvala na ovom pitanju, jer to sam propustio zaista da napomenem kad sam govorio o svim ovim negativnim stranama strategije. Jedno obaveza koja nam se nameću je da rešimo sve svoje bilateralne probleme pre ulaska u Evropsku uniju. Naravno, nas to stavlja u potpuno podređen položaj u odnosu na Hrvatsku. Naravno da je u tome Evropska unija licemerna, jer su dozvolili sve to, mislim, u slučaju Kipra i u slučaju same Hrvatske, koja je s njenim graničnim sporom sa Slovenijom, ali šta je tu je, ovo jeste činjenica. I ovo nas stavlja u jedan potpuno neravnopravan, odnosno mi sami sebe svojim insistiranjem na nastavku evropskog puta, mi stavljamo sebe u krajnje nepovoljan položaj u odnosu na Hrvate, koji će oni naravno svakako se truditi da iskoriste. Andrej Plenković je to juče rekao i potpuno otvoreno da nema nikakvih popuštanja Srbiji. Dakle, eto još jednog razloga da stavimo makar pritisnemo pauzu na tom našem evropskom putu, jer evo, nije gubitak samo na našim južnim granicama, već i na severozapadu Srbije. Da, obaveštenje za kolege iz režije, dakle, jedno telefonsko uključenje, pa onda onaj blok reklama, pa onda nastavljamo s telefonskim uključenjima. Dobroveče, izvolite u programu. Dobroveče, gospodine Vukašinoviću. Odakle vam se javljate? Ja se javljam iz Kraljeva, ja vaša verna gleda. Aha, da, iz Kraljeva, izvolite. Znate šta, hoću da pitam gospodina Vrzića. Ja nisam sigurna da li je bilo posle posete one, ne mogu da setiti, možda ima 3-4 godine, Merkelovoj, kada je Vučić posle toga rekao, ali nije ni važno, znači, ali je rekao da nas čekaju teške ekonomske reforme i bolne političke odluke. Kad su te političke odluke, odmah se zna da je to u pitanju Kosovo. I pošto ja, gospodine Vrziću, albanski da čitam, nisam ga zaboravila, ali njihovi neki mediji su objavili taj briselski famozni dokument koji nije stranica dve, nego boga mi, dosta materijala. Ja, znači, tu je do tančina sve, znači, opisano, napisano, to ko je pisao tamo, ne znam, u Briselu, i to smo mi potpisali, najmanje što smo dobili, to je ta zajednica srpskih opština, to nije ništa, znači, baš mi je nekako strašno, ne znam, jesmo mi to morali, da li je vama to poznato, znači šta sad mi unutrašnji dijalog, o čemu da razgovaramo? Razumeli smo vas. Hvala vam što nas i večeras gledate. Odgovori, blok reklama. Dakle, bit ću vrlo kratak. Moram se vratiti na Wikileaksove depeše, jer oni nam pokazuju sve. Odluka o tome kako će teći sve ovo je doneta još negde 2010. godine. To pokazuju zapisnici sa sastanaka funkcionera zemalja Kvinte, kada su pravili strategiju o svemu ovome. Sada je, ja već godinama upozoravam da će nam posle prvog briselskog sporazuma na dnevni red doći drugi briselski sporazum koji će podrazumevati naš pristanak na ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Dakle, to je ono što se od nas traži. Često se koristi ta formula dve Nemačke, sporazum istočne i zapadne Nemačke, kojim su, kao ne priznaju jedna drugu, ali je zapadna Nemačka omogućila istočne Nemačkoj da uđe u Ujedinjene nacije. To je ono što je sada na dnevnom redu, to je ono na što Srbija ne sme da pristane. Sad, kad Vučić kaže bolne odluke nas čekaju, slutim šta želi da kaže, ali ja zaista ne mogu da poverujem da je bilo koji srpski političar spreman da stavi svoj potpis na tako nešto, a i ako bi bio spreman, morao bi da ide referendum, jer prosto to ne može bez promene Ustava Srbije, a siguran sam da srpski narod je dovoljno samosvestan i da će doneti pravu odluku, odnosno da će odbaciti takvu vrstu nečasne trgovine. Zahvaljujem. 021-47-202-80, telefon i dalje otvoren za vaše pozive. Kratak blok reklama i nastavljamo razgovor sa vama. Voleo bih kao i na Tašmajdanu da ovde imamo teretane na otvorenom. Da nam srede puteve i trotoare. Da moja mlađa sestra ide u nov vrtić. Želim da stignem do centra grada za 25 minuta. Da centar grada i prigradsko naselje budu kao jedno. Dobre stvari se dešavaju. Ako nastavimo ovakvim tempom, zamislite šta ćemo da postignemo za još 4 godine. Zato što volimo Beograd. Aleksandar Vučić. Imate pozdrav iz Beograda od
našeg vernog gledalca Božidara. U obavezi sam da i to kažem, jer je reč o jednom izuzetnom čoveku. Izvolite, u programu ste, dobro večer. Dobro večer, gospodine Vukašinoviću, vašoj televiziji, poštovanoj televiziji, vašem gostu. Hvala. Pa evo, upravo je vaš gost pomenuo referendum. Pošto je jasan stav, da li pitate Dačića, da li pitate Palmu, jasan stav je i pre referenduma kakav je stav. Dajuće, na primjer, ove stranke. Pa možda će imati na referendumu 70-30% građanstva. Ali šta je suština svega toga? Ako vama neko kaže da ste vi faktor stabilnosti, to je isto za mene ko da vam kaže ti mi stavljaš teret da sam faktor i nestabilnosti. To je veliki teret na Srbiju, da li me razumete? Jeste, veoma vam je dobro zapažanje, moram da priznam. I da vam kažem, ako već je jasan stav Vučića, onda ova poglavlja koja idu sada, recimo ovo pravo, evo samo da pomenem ovo pravo restitucije, na primjer, ura, naš je dragi Samišević, Vučić štiti institucije, bolnice od građana, od koga štiti? Šta je sa tom gospođom? To nije možda pitanje za ovog gosta. Ja ne želim da nikome dugujem nekome kome je oteto. Dakle, mi moramo to da regulišemo. Strasbur nema i Venecijanska komisija samo savjetodavnu ulogu. Neko to osmatra, neko to posmatra. Razumeli smo, izvinjam se što vas sada baš i prekidam, imam dosta poziva večeras, ali ovo faktor stabilnosti i faktor nestabilnosti, to ću zapamtiti. To je dobra konstatacija. Da, ali ima, može iz drugog ugla da se posmatra sve to. Naime, reč je o njihovom tom orvelijanskom novog govora. Kad oni vama kažu da ste vi, izazivate stabilnost, na primjer, to znači, šta je uopšte za njih znači stabilan Balkan? To znači Balkan koji je pod njihovom šapom. Da uprostimo potpuno. Dakle, to je, kad sa zapada čujete stabilnost, stabilnost podrazumeva to da smo svi potpuno slušamo ono što nam se dare. Evo sad je Makedonija stabilna. Sad je Makedonija stabilna. Crna Gora je stabilna. Tako je. Jer je u NATO. Da. Dobro, 021-47-20-280, dobroveče. Dobroveče. Odakle vam se javljate? Htio bih samo da kažem... Odakle vam zovete, izvinite. Da. Mi imamo problem sa Hrvatskom, odnosno sa granicama, tako da kažem. Ali to istovremeno znači da imamo problem i sa Evropskom unijom. Praktično, to je i njihova granica. Kako je moguće da jedna tako uređena institucija kao što je Evropska zajednica ima uopšte problema sa granicama? Hrvatska i Slovenija također imaju problema sa granicama. Zašto svi oni mogu da budu deliče i po jednom maršinu, a da mi moramo da prihvatamo taj posao iz drugačijeg ugla i drugačijeg aršina. To je samo zbog toga što mi posmatramo stvari s jedne pozicije, da sebe smatramo nižim i tako dalje. I sve dok mi budemo sebe sagledavali tako nisko, i oni će nas od gore gledati, pljuvati i razvlačiti kao pitu. Razumeli smo. Hvala lepo. Hvala i vama. Gledalci potpuno u pravu i to jeste, nama je prosto nabijen taj kompleks niže vrednosti gde mi moramo samiti niže vrednosti i krivice i iz toga sledi zaključak ili prirodna reakcija da moramo prihvatimo sve što nam se servira, što je naravno potpuno pogrešno sve. Mi jesmo, naravno da je isto tako, Evropska unija mnogo manje uređena nego što mi ovde mislimo ili što nam briselska propaganda govori. Uzgred budi rečeno, jedna britanska studija još pre nekoliko godina pokazala da Evropska unija na sopstvenu propagandu na godišnjem nivou troši više od kompanije Coca-Cola. Sad možete misliti koji je to novac uložen u propagandu i propagiranje tih evropskih vrednosti, na primer, a videlo se na primeru katalonskog referenduma kako izgledaju te evropske vrednosti kada je policija onako prebijala ljude, a Evropska unija ćutala čitavog tog dana i sledećeg. Na stranu to. Ali, dakle, Hrvatska ima svoje nerešene probleme, ne pristaje čak i na odluku međunarodne arbitraže u sporu sa Slovenijom, pa to, eto, prolazi. Na našem slučaju oni žele da treniraju strogoću. Mi to problem, mi na to ne možemo da utičemo, ali problem je ako mi sami pristajemo na tu vrstu igre. E, tu je problem i to je ono gde mi pravimo tu
ključnu i osnovnu grešku. Ako mi ne bismo pristajali na tu vrstu igre, to ne bi moglo da prođe. Zahvaljujem, nastavljamo razgovor s gledalcima. Dobro veče, u programu ste, izvolite. Dobro veče, javljam se iz Novog Sada. Pozdrav vašem gostu i voditelju. Večeras je briljantna emisija, jasno, precizno, definisano i svaka čast. Moje pitanje je viđenje vašeg gosta, njegovo viđenje razvoja događaja u Srbiji za naredne dve godine. Hvala lepo i veliki pozdrav. Hvala i vama, izvolite. Pa ove... To je već za naredne dve godine teško je promišljati pitanje, u tim kategorijama. Ali je odgovor jako težak, zavisi od jako puno faktora. Naravno, prvo i osnovno pitanje je šta zapravo Vučić namerava da uradi. On daje povoda da se pomisli i jedno i drugo, već od zavisnosti od situacije do situacije. Dakle, Briselski sporazum, najave bolnih odluka, to daje jednu vrstu slike. S druge strane, on nije uveo sankcije Rusiji, aktuelna vlast, sprečili su ulazak Kosova u UNESCO, a postoji depeša, je stigla u Beograd još 2010. godine, gde se Srbiji zabranjuje, iz Vašingtona naravno, se Srbiji zabranjuje da lobira protiv ulazka Kosova u međunarodne organizacije. Zaustavili smo onu rezoluciju o Srebrenici u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kažem, ima osnove i za jednu i za drugu, u zavisnosti od toga na koji tas od ova dva potpuno suprotstavljena prevagne, od toga će u najvećoj meri zavisiti kako će teći ovi događaji u Srbiji. S jedne strane, bude li Vučić nepopustljiv u odbrani, ne bude li popuštao, ne bude li pristajao na ulazak Kosova u Ujedinjene nacije, miniranja sa zapada će biti sve više i više. Na razno razne načine, spremni su na svašta. Dakle, ako ne bude radio ono što zapad od njega traži, bit će vrlo nezgodno. S druge strane, ako pokuša da uradi ono što zapad od njega traži, mislim će se suočiti sa nekom vrstom gneva naroda, koji, eto, može će biti izražen na referendumu. Da li će to značiti onda njegov politički kraj? Ne znam, kažem, jednostavno, suviše nepoznatih tu postoji da bi bilo ko smeo da prognozira kako će događaj ići. Ono što smijem da prognoziram je kuda idu tendencije na globalnom planu, koje bi morale da se odraze i na nas. To je, dakle, dalji trend slabljenja uticaja Sjedinjenih Američkih Država, trend odvajanja koje već teče, blagog, ali ipak postoji Evrope od Amerike, i naravno jačanje Rusije i Kine koje je potpuno jasno i koje će, prosto ne postoji ništa što bi moglo da spreče. Dakle, to su trendovi koji će obeležiti svet, a nama bi bilo najbolje da ispratimo te trendovi, da se postavimo u skladu sa njima. Lepo, 021-47-20-280. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Da li se čujemo? Dobroveče, čujemo se. Izvolite, odakle vam se javljate? Javljam se iz Požarevca. Iz Požarevca, izvolite. Pa ne znam, pitanja su mnoga. Evropska unija, 90. godine, Sarajevsko oslobođenje, skup nemačkih ekonomista, tada propagiraju Evropu u koncentričnih krugova što se tiče ekonomije, gde bi recimo plata bila odnos Srbija-Nemačka 10:1. 3000 evra, 300, 3000 maraka, 300 maraka, znači to je eksploatacija radne snage. Sadašnja ekonomska situacija u Evropi, stopa prirodnog priraštaja stanovništva Nemačke je 1:2, treba da bude 1:4. Znači, Nemci propadaju i zato su izazvali ove zapad. Znači, proleća, arapska, Jugoslaviju rasturili da bi dobili radnu snagu jeftino i da bi popunili i da bi mogli penzije da isplaćaju. Razumeli smo vas. Ovo je više bio komentar, ali vrlo, vrlo zanimljiv komentar koji pokazuje, gledalac je pomenuo 90. neku, da se određene odluke, strateške odluke donose i odnose na jedan duži
vremenski period. Tako, pa evo, a sada je upravo aktualna ta priča u Evropi koja pokušava sebe da redefiniše. Jedna od ideja jeste to stvaranje Evrope u više brzina, odnosno ono uže jezgro koje bi bilo integrisanije i periferija koja je manje integrisana, a mi spadamo u treći ili četvrti krug koji negde orbitira. Da, geopolitički smo za sada siva zona. Pa da, ali njima je jako važno, Briselu, Berlinu je jako važno da nastave, da se pretvaraju, da mi zaista imamo tu nekakvu perspektivu, baš da bi nas držali u toj orbiti, odnosno da bi zadržali svoje poluge uticaja veće nego što realno zaslužuju da budu. Da, i još jedno, kako se to kaže, živo uključenje za večeras. Dobro večer, u programu ste. Zovem iz Odžaka. Molim vas, mi danas znamo da smo mi Srbije vrlo jedna mala država. Zašto ne stoji Rusija kao jedna velika sila da nam garantuje gde su međe sa Zapadom i zašto nam niko ne garantuje za onaj interventni jedinicu dobrovoljnu u Nišu? Što niko to skrivaju i sakrivaju od ovoga naroda? Onda kad bi se postavilo zvančno da je onda normalno interventna jedinica za protiv božanstvo, to znači da bi bila na neki način država zaštićena. A ovako, mi smo nekoj vetrometini, uvek nas neko drpa od Bleda do Makedonije, pa dok će ova toliko Srbije da se smanjiva. Mi ipak moramo znati... Razumeli smo, hvala vam. Dakle, Niški centar, da. Da, ali samo još jedna napomena pre toga. Vladimir Putin je prilikom poslednjeg sastanka sa Vučićem rekao jednu jako važnu stvar. Dakle, poznato je ono da Rusi su rekli to, nećemo da budemo veći Srbi od Srba, ali sad je otišao, čini mi se, Putin i korak dalje. I rekao je da konačno rešenje za Kosovo i Metohiju treba tražiti u okvirima rezolucije 1244. Dugo to, ja bih volio da smo to čuli od Vučića, ali jako je dobro što smo čuli to od Putina, a... To čitam i na još jedan način, kao znak da Rusija neće dozvoliti tek tako da se mi odreknemo Kosova i Metohije. Zašto? Zato što su sami Rusi svesni da ako bismo se odrekli Kosova i Metohije, onda je pitanje da li ćemo se odreći Rusiji i ući u NATO praktično već rešeno. Jer budemo li popustili na Kosova i Metohije, popustit ćemo i na svim ostalim pitanjima. Siguran sam da je Moskva toga svesna, pa kažem, pored ostalog, tako treba čitati i ovu Putinovu poruku o traženju rešenja za Kosovo u okvirima međunarodnog prava, odnosno rezolucije 1244, kao što je eksplicitno rekao. Što se Niša tiče, nekoliko važnih napomena. Mi kad smo potpisali taj sporazum sa Rusima, usvojen je zakon u našoj skupštini o ratifikaciji sporazuma, tu je predviđeno, mi smo se tu obavezali da Rusima u Nišu, u tom humanitarnom centru, dodelimo taj diplomatski status. Dakle, to je naša zakonska obaveza. Kažem, to je usvojen, zakon o ratifikaciji tog sporazuma je usvojen u Skupštini Srbije. Sve vlasti od tada krše praktično zakon, ne samo što Rusima ne dodeljujemo status koji smo im obećali, nego pritom kršimo i sopstveni zakon. Zašto to radimo? Jasno je potpuno zbog američkog pritiska. Sa čitava ta stvar jeste postala, nadaleko je prevazišla značaj samog ovog konkretnog pitanja, to sad na simboličku način se ovde sad razračunavaju u stvari Amerika i Rusija, odnosno meri se koji ima veći uticaj. Vidim da, što se Rusa tiče, vidim da naše postupanje kod njih nailazi na razumevanje. Dakle, oni su mogli da zaoštre to, mogli su, ja ne znam naravno kakve poruke privatno šalju, ali ono što može u javnosti da se pročita i direktno i između redova, vidi se da izvestan stepen razumevanja tu postoji. Dok li će to razumevanje ruskog traje, ja to ne znam, naravno to niko od nas ne zna, ali činjenica jeste da pitanje Niškog centra sad praktično postaje, od jednog praktičnog i neposrednog pitanja, zapravo postaje u izvesnom smislu test samostalnosti ove zemlje. Da li smo sposobni da donosimo odluke koje su po našim zakonima i u našem interesu, ili to ne smemo da činimo zato što Amerikanci nam tako naređuju, odnosno na ovom pitanju se sad prelama to, bez obzira na rusku dobru volju koja postoji, ovde se zapravo, iz ovoga ćemo mi videti da li smo suverena zemlja ili zemlja veoma ograničenog suvereniteta. Nikola Vrzić, hvala vam. Hvala vam. Nikola, hvala vam što ste večeras bili, kako reče jedna gledateljka, veoma otvoreni i vrlo jasni.
Takvi ste i kada pišete za Nedeljnik Pečat. Naravno, sa nestrpljenjem očekujemo i neku vašu novu knjigu. Nismo večeras govorili o čuvenoj knjizi Treći metak, ali o njoj je već bilo, čini mi se, dovoljno da, reči. Da. U svakom slučaju, mnogo, mnogo sreće i uspeha u daljem. Hvala što ste bili gost baš na Dan državnosti Srbije ovde u Novom Sadu. Poštovani gledalci, još dve za mene lično vrlo važne informacije, nećete mi zameriti, jedna će biti pomalo intimnog karaktera. Najpre bih želeo da javno čestitam u ime mnogih gledalaca geopolitike 100. rođendan profesorki Smilji Avramov, jednom velikom intelektualcu, stručnjaku za međunarodno javno pravo. Ona je rođena na današnji dan 15. februara 1918. godine i sinoć na Pravnom fakultetu u Beogradu održana jedna svečanost tim povodom. A druga stvar je takođe za mene možda i važnija. Znam pouzdano da nas večeras, da su dakle ovu emisiju Nikola gledali iz jedne bolničke sobe u kojoj se nalazi i moja majka. Ja svima onima koji su nas večeras u takvim uslovima gledali želim brzo ozdravljenje i želim da kažem moje majci da sam veoma ponosan na nju. Doviđenja i svako dobro uz izvinjenje za ovu jednu malu voditeljsku intimu. Svako dobro.